Ne razumem, zašto ne možeš da uradiš ono što tražim? Da, da razumem da ima još par meseci pre mog 16. rođendana, ali ne razumeš da će biti mnogo ljudi na mom rođendanu. Želim da uradim sve veoma cool. Možeš li da mi nabaviš onaj ružičasti balon za rođendan? Da, najzad, mogao si to da kažeš ranije. Hvala ti mnogo. Dakle, ova tačka je ispunjena. Ok, ovo je rešeno. Moraš da nađeš najboljeg DJ-a da totalno raznese žurku. Pitam se zašto Dijana naručuje roze balon za svoj 16. rođendan. Hoće će sama ili će nas voditi sa sobom? Nastija naravno da naručuje da bi letela sa smajlikom na njemu. Ne znam, roze balon, ne bih rizikovala. DJ je cool ideja inače. Kako to misliš da je DJ zauzet? Zar ne razumeš da mi za moj 16. rođendan treba baš ovaj DJ? U redu, vidimo se kasnije. Navijačice, ovaj DJ je zauzet. Ljalja, jesi li čula da nemamo cool DJ-a? Dijana, ponudi mu više novca. Neću doći na žurku bez cool DJ-a, jesi li čula? Dijana, ne treba ti ovaj DJ. Kao što rekao, upoznala sam cool momka. Biće DJ, doći će na tvoju žurku i bit će cool, vidjet ćeš. Biće sve okej. Nastija, jesi li upoznala momka? Da, to sam i rekla, DJ, ovo nije neki tvoj košarkaš, on pravi tako dobru muziku. Stvarno, vidjet ćete. Cool. Vidjet ćete. Halo, DJ Poleno, da, opet ja, Lady Dijana. Spremna sam da platim 3000. Dolari, da. Hoćeš li da pođeš? Super, vidimo se na mojoj žurci, ćao. Ćao. Vidimo se. Devojke, super, DJ Poleno će doći. Dakle, tu je DJ. Dođavo, lažao bi ovih devojaka. Mogle su biti uočljivije. Znači tako, kukavice, nisam uočljiva za tebe, jel? Patriče, šta se dešava? Zar nisam uočljiva za tebe? Pogledaj ovo moju svetlo-žutu majicu. DJ, ne na taj način, radi se o nečemu drugom. Šta drugo? Evo imam svetlo-roze, napisano Barbie tu. Ja sam Barbika, moram li da se oblačim kao kloven? Šta, ne razumem? Julija, čak i da obučeš crvenu jaknu, neće ti pomoći. Ti nisi popularna, ja želim popularnu devojku. Điđi, ti si obična, ja želim devojku neobičnu, uočljivu. U svakom slučaju, devojke, bez uvrede, ali vi ste sivi miševi i ostavljamo vas. Rekao sam ti, čak dizajnica dama nije pomogla. Anja, ne dira ih, prolaze kroz težak period. Znaš šta, Knopa, obećala si ako budemo u dama zajednici, momci nas nikada neće napustiti i bit ćemo uvek uočljive. Devojke, nemojte tek tako. Nedavno ste se pridružile, još uvek niste sve naučile. Znate šta, momci, ako nismo uočljive, šta smo onda? Da, sivi miševi, pogledajte sebe, samo. Zašto se mesecima zabavljate sa sivim miševima? Zabavljali smo se sa vama jer smo bili slepi. A sada smo ukapirali. Uočljive su popularne, a vi niste popularne. Momci, idemo. Devojke, da sam da vaša vesu debi gubila vrebe, pridružila bi se carskoj zajednici. Da, pogledaj, Anja, pridruži se njenoj zajednici, bit ćete kao ona. Knopa, pridružujemo se carskoj zajednici. Devojke, čekajte, ako odete u carsku zajednicu, zažalit ćete sigurno. Nećete zažaliti ni zbog čega sabdom. Dakle, prvo pravilo, danas bez mrvica u ustima, na dijeti smo, okej? Okay? Na dijeti! Devojke, vratite se u moju zajednicu, učinit ću vas uočljivim i lepim i bez dijeta. Anja, ne trebaš nam ni ti ni tvoje dijete. Knopa, već si obećala da ćeš nas učiniti uočljivim i lepim. Da, momci su nas napustili. Devojke, znate šta, nije nam potreban ovaj kamp, idemo odavde više. Da, idemo! Devojke, gde ćete? Mi idemo iz ovog kampa. Mi nemamo šta da radimo ovde. Devojke i ja smo već uočljive, samo nas niko ne ceni. Devojke, gde bi trebalo ovo da radite? Sad da bi postale vitke i lepe. Anja, beskorisno je objašnjavati. Njihov najbolji prijatelj je frižider. Okej, devojke, ja odlazim iz kampa. Čekajte! Devojke, čekajte! Slušaj, Max, moj motor je moćniji, diže se na moj zadnji točak. Bravasti, tvoja pesnica protiv moje ništa. Ja imam stvarno skupu kacigu, ne možeš da je polomiš. Bravasti, video si moj šlem, karbon. Tu. Momci, zar vam nije dosadno? Zašto ne izađete u šetnju sa Dijaninim psima? Izvođenje pasa u šetnju nije moja stvar. Smajl, mi smo motoristi, ne pazimo na pse. Ne razumem, imate li vi nešto protiv slatkih kučića? Dobro, bravasti, ajde da mu pomognemo da povede pse u šetnju jer će da plače. Ćuti, može da nas čuje, kaciga će da bude razbijena na 10 delova. O, konačno je stiglo do tebe, uzmi loptu.
Pa dobro. U svakom slučaju, moj dečko bi to bolje uradio. Navijačice! A gde su naši koferi? Da, daj nam naše kofere, spakovat ćemo odeću. Da, ja ću da pakujem moju odeću. Luzeri, zašto vičete? Šta se dešava? Ko vam je dozvolio da uđete u mušku sobu? Ljalja, smiri se i mi smo u muškoj sobi. Jano, tiho, mi možemo, oni ne mogu. Navijačice, jeste gluve? Moj kofer, brzo! I moj! I moj! I moj! Ja ne razumem šta će vam koferi, ne idemo na kampovanje. Devojke, nemate šta da radite, naći ću vam šta da radite, ne brinite. Naprimer, zašto krevet nije namešten u vašoj sobi? Brzo ide i namesti krevet. Slušajte, navijačice, dosta je bilo. Napuštamo kamp. Da, upravo. Da, daj mi konfer, spakovaću svoje stvari. Ne nameravamo da budemo u ovom kampu. Pocenjeni smo ovde. Stvarno. I ko je od vas doneo tu odluku? Da, stvarno. Devojke, smirite se. Zar ne vidite? Stvarno žele da napuste kamp. Čekamo naše kofere! Dijana! Da, hoću da dođem na rođendansku žurku na belom konju i možda nekako možeš da zakačiš rog, da bude jednorog. Također želim bela krila, mogu li da imam to? Devojke, šta je bilo? Planiram svoju žurku, zauzeta sam. Dijana, obrati pažnju na minut. Ovi luzeri hoće svoje kofere. Da, napuštaju kamp. Treba nam tvoja pomoć, ne možemo bez tebe. Šta? Nazvaću te kasnije, ti gubitnici će dobiti svoje. Samo da izađem ja odavde, neka mi neko pomogne, molim vas. Dijana, ja ću da ti pomognem. Ja ti mogu pomoći. Momci, možete li da pomerite ovaj kauč na stepenice? Naravno da možemo. I također, momci, ne mogu da razumem što vaše devojke dozvoljavaju sebi. Devojke? Više nemamo devojke. Hvala. Sa takvom devojkom treba da se zabavljamo. Aha, sa popularnima. Sa uočljivima. Momci, mislim da ću uskoro plivati na ovom dušeku sa Dijanom. Wow, ti baš sanjaš veliko. Snovi se ostvaruju. Sad ćete dobiti kofere. Čekamo. Dakle, devojke, ne razumem šta se ovde dešava. Da li razumete da ste me odvratili od veoma važne stvari? Uskoro ću imati 16 godina. Spremam žurku, čoveče. Jeste li čuli? Ometa Dijanu oko bitne stvari. Želimo da se pripremimo za ovu žurku, tako da ova žurka bude super cool. Da, već sam kupila sebi haljinu. Jano, ne radi se o tome. Pa, devojke, slušam vaš razlog. Zašto želite da napustite kamp? Ukratko, Dijana, mi smo sivi miševi. Naši momci su tako nekli. Nemamo šta drugo da radimo ovde. Da, nećemo živeti ovde sa tim momcima, pod istim krovom. Aha, tako su rekli sivi miševi. A kako su ovi momci loši? Šta su još rekli? Rekli su da nismo popularni i da žele da se zabavljaju sa popularnima. Da, idemo kući da naučimo da igramo hip-hop. Osvojit ćemo ceo svet našim hip-hopom. Da, već sam naručila široke pantalone. Devojke, ne nervirajte se oko toga. Navijačice, ja ćemo vam pomoći. Da, navijačice? Jel' tako? Da, Dijana, kako ćemo da im pomognemo? Devojke, kako mislite? Pa pomozimo im da postanu popularne. Devojke, šta mislite o tome? Popularne, šta mislimo? Ostajemo! Dijana, kako možemo da im pomognemo i kako da ih učinimo popularnim? Kako? Devojke, nekako. Ili hoćete da napuste kamp i da odu zauvek? Pa, devojke, hoćemo li biti popularne? Neka naši momci budu ljubomorni. Ne, bit ćemo popularne i vratit ćemo naše momke. I vratite se u moju dama zajednicu. Knopa, šta će nam dama zajednica ako ćemo biti popularne? Popularne! Devojke, imat ćemo piknik. Ajde da se opustimo. Odaćemo vam neke tajne. Tajne kako biti popularna devojka među dečacima. Znate šta, devojke, želimo da budemo popularne ne samo za naše momke, već i među drugim momcima. Razumete? Devojke, strpljivo, sada ćemo vam ispričati tajnu kako da budete popularne, ne brinite. Fuj, sivi miševi. Momci, devojke više nisu sivi miševi. One su zapravo na putu ka popularnosti. Shvatili? Popularnosti? Koga ti to slušaš? Idemo. Dakle, devojke, da biste bile popularne, ne bi trebalo da budete neukusne kao sada. Mi nismo neukusne. Jeste, devojke. Ne, oni su sečiva iz frižidera. I tako, devojke, drugo pravilo, ako god nešto da vam kaže, ne obraćajte pažnju na njih, jer ste vi najbolje.
Pa razumem vaše pravila, neukusno i najbolje. A šta je ukusno u korpi? Maruška, da sam na tvom mestu ne bih uopšte dirala korpu. Ovde imamo sve najukusnije samo za nas. Ko je mršav može da jede. Zar ne želite da postanete popularne? Znate šta, devojke, možete postati popularne kako god da izgledate. Nismo zainteresovani za to, odajte nam tajne. Jedva čekamo da postanemo popularne među momcima. Treće pravilo, ako želite da postanete popularne, treba da idete na žurke na kojima se druže popularni zgodni momci. Inače, Dijana će uskoro imati žurku. I pozvane smo. U redu, hajde da jedemo. Znači, ješćete, a mi ćemo gledati. Ovo je tajna kako da budeš popularan. Dakle, devojke, četvrto pravilo je strpljenje. Popularne devojke nikada ne pišu prve momcima, jeste razumele? A momci trče za popularnim devojkama. A popularne devojke ih uvek odbijaju. Ili izaberu najbolje momke. Razumete, devojke? To su četiri pravila. Shvatile smo, okej. Koje su druga pravila da postanemo popularne? Kostija, si čuo to? Da li navijačice misle da mogu da pobognu? Ja sam u šoku, žao mi ovih momaka za kojima će trčati. Kostija, sećaš se? Hoću da idem da dijedim tu žurku i moraš da mi nabaviš pozivnicu. Hoću, obećavam ti. O, navijačice, ste li ovde? Tražimo vas. Dijana, šetali smo pse i oni su pobegli. Evo ih. Momci! Evo ih. Navijačice, čekamo vas. Tako je uvek, kada devojke vide svoje momke i izgube glavu. I takođe, devojke, imate ogromnu šansu da postanete popularne jer ste pozvane na moju žurku. I bit će popularnih i cool ljudi. Ali moraš da se obučeš cool. Šta? Jesmo li pozvane? Idemo da se obučemo. Dođe, vola, Dijana, šta si to uradila? Dijana, o čemu oni? Momci, upravo smo obećali devojkama da ćemo ih učiniti popularnim. Dijana ih pozvala na žurku svoju. A mi? Momci, vi ste pozvani. Pa, momci, kakve devojke ste želeli? Lepe, samouverene i popularne. Da. Kostija, smećemo se tamo jako. Da, nema šanse. Evo ih. Điđi, Julija, Maruška. Da, da, momci, inače devojke, baš ste popularne. Dakle, sigurna sam, samouverena, generalno zvezda mi sija na čelu, ja sam najbolja. Iako moj dečko nije ovde, ja znam da sam ja najbolja dama, najbolja. Odlično. Devojke, već ste jednom nogom na mojoj žurci. Tako sam fina, u roze haljini. I ja sam ono što jesam i sviđam se sebi. A, momci, kako vam se sviđaju devojke? Ne baš. Slušajte, momci, vi ste pozvani na moju žurku. Devojke su bombe. E, Artjom, ne razumem, ovde sam. Imam dečka. Julija, ne mogu te podignem, šta da radim? Artjom, daj, ja ću tebe da okrenem. Okej. Artjom, da nisi našto pomešao? Izvini, Maruška, nisam našao nikakve promene u tebi. Pa, dušo, hoćemo li na žurku? Da! Fuj, odvrat. Uzgred, Kostija, si mi donao pozivnicu za zabavu. Ne još! Pa, ajde brže! Pa, Dijana, misliš da će postati popularni? Ne znam, ali bar bismo pokušali. Najbitnije je da ne napuste kamp. To je najbitnije. Ljudi, lajkujte ovaj video i subscribeujte se, a mi ćemo nastaviti da pripremamo moj 16. rođendan. Ćao! Ćao!